pametniji popušta. Razmišljamo dobro ovim rečima. Ako ovim izrazom želimo da omalovažimo bilo koga, govoreći, eto ja sam pametniji od tebe i zato ti popuštam, jer ti nisi dovoljno pametan kao ja. To je uvreda. Zato ne treba zdravo za gotovo primati izreke koje su u svoje vreme imale efekta. Ali svaka generacija i svaki čovjek treba te drevne izreke da uvek iznova u sebi prerađuje, dograđuje, domišlja, premišlja, razmišljajući kako razume mene taj drugi preko puta mene kome to kaže. Ako smo u sporu, u nekom razgovoru i ne slažemo se, i vidimo da sada taj neko drugi ima svoj stav koji je suprotstavljen našem stavu, neumjesto je odmah prekinuti i reći pametni popušta, aj zdrav, nećemo da pričamo dalje. Treba biti spreman i za epilog i zaključak. Slažemo se, ja se ne slažem. Neumjesto je da očekujemo da svi ljudi misle kao što mi mislimo. Pogledajte oko nas, na javnom prostoru, kako ljudi prete jedni drugima. Zato što smatraju da je neko uradio nešto što nije po njihovoj meri, bio je tamo gde oni smatraju da nije umjesno da se bude, razmišlja drugačije nego oni, ni manje ni više oni njima šalju javne poruke, govore im, gore ćeš u paklu, jer nisi po mojoj volji. Tvoj neki postupak se meni ne sviđa. Koja je to drskost? Koja je to bezumlje? Koja je to bezbožnost? Otkud ideja da čovjek čovjeka šalje na večne muke? Da mu želi toliko zlo? Kakva je to vera? Ako je samo sve svedeno na uvrede, što te više omalovažim, više vredim ja, manje vrediš ti. I onda svako od nas nosi teret. I najgore je što nismo svesni tih tereta koje nosimo. I onda kad osjetimo umor, kad više ne znamo šta ćemo sa sobom, može se dogoditi da neko ni kriv ni dužan ko se našao tu negde u našoj blizini, bude žrtva našeg nezadovoljstva koje je preraslo u nasilje. Ili da mi budemo žrtva nečijih ideja. Pogledajte kroz istoriju kako su ljudi olako pristajali da budu deo neke mase koja vređa, omalovažava, ne razmišljajući ni šta govore, ni šta čine tog trenutka. I koliko je bilo pohoda čovjeka na čovjeka, naroda na narod, ideologije na ideologiju, mržnje, osvete, zlobe i svega ostalog. I mi ako ne počnemo da razmišljamo kako oprostiti, naše podela neće prestati. Sve da se pozivamo šta je moj deda učinio tvome dedi, šta ti meni činiš, šta ja tebi činim, mi ne vidimo koliko u nama rastu istovremeno i strah i mržnja. I onda mislimo, lako je reći, ajde, pametni popušta. Ništa nismo time rešili, ništa nismo. Kao zatvorili smo slučaj. Popustio sam, ali negde ostalo je zlopamćenje u meni. Jedva čekam da učini nešto loše, da mu se osvetim. Pa čak i Boga uključujem u to. Da Bog da ovo, da Bog da ono, pa i da Bog da gore u paklu, kako vidimo sve više ljudi jednim drugima govore, kad im se neko ne sviđa. Ali podjednako je velika i ova uvreda, pametniji popušta. Ja pametniji od tebe, ja moćniji od tebe, ja sam ti popustio. A da li si oprostio? Šta znači popustiti?
Popustljivost nije dobra. Nije znak ljubavi ni u odnosima deca i roditelja, starijih i mlađih, prijatelja, braće. Popustljivost nije dobra. Dobronamernost je nešto drugo. Popustljivost je nezainteresovanost. Dobronamernost je sedi da ti kažem. Ne moraš da me poslušaš, ali me saslušaj. Saslušat ću i ja tebe. Pokušat ću ja te razumem. Pa hajde ja se dogovorimo. I onda ćemo vidjeti da mi u stvari imamo mnogo otvorenih slučajeva, sukoba koje možemo lako da zatvorimo. Jednim običnim razgovorom, a pre toga jednim unutrašnjim dogovorom sa sobom. Da ne zameramo bilo kome, da ne progonimo bilo koga, da ne osuđujemo bilo koga. I onda ćemo doći do zdravog vrednostnog sistema. Onda ćemo vidjeti zaista da ne treba biti nadmen u odnosima sa drugim ljudima. Jer ni Bog nije nadmen. Bog svoje svemogućstvo ne projavljuje nenasilno. Jer onda hoće bilo šta da uradi nasilno, zaustavio bi sve tokove istorije i rekao bit će kako ja hoću. Ali to nije u Božijem planu. U Božijem spasonosnom planu nije to. On želi da mi budemo kao slobodne i odgovorne ličnosti, njegovi sastvaraoci, njegovi sagovornici. Vidimo da čovjek učestvuje u stvaranju svemu što je Bog stvorio, daje ime. Čovjek je taj koji produžava Božije stvaranje novim naučnim otkrićima, dostignućima i svim ostalim. I zato nije umjesto da mi budemo nadmeni. Treba da budemo odgovorni. Da, treba popustiti sa ljubavljom, ali ne da bismo dozvolili da se zlo umnožava, nego da bi oprostili i dali šansu jednim drugima i da bismo pokazali poverenje jednim drugima sa sigurnošću da svaki čovjek može biti bolji sutra nego što je to danas. To je to poverenje. Tako da pokušajmo sa više poverenja da razgovaramo jedni sa drugima, jer poverenje otvara dijalog. Samouverenost, ponižavanje drugoga, neumjesna popustljivost samo uvećava gordost i obesnažuje sve učesnike u dijalogu, u stvaralaštvu, u životu. Zato budimo mudri da oprostimo, hrabri da se pokajemo i trezveni da razgovaramo. I zaista ćemo se dogovoriti i bit će onako kako je najbolje za sve.